Za Aleksinac Net govori Dalibor Marković, direktor javnog komunalnog preduzeća Komunalne usluge iz Aleksinaca. Direktore, ja sam nedavno dobio jedan račun, čini mi se da je uvećan, ja ne znam šta se to dogodilo, plaćao sam, bar ja mislim redovno, neke uplatnice sam izgubio. Odakle meni toliki računi? Kako ja sada znam koliko sam ja uplatio šta? Ja mislim da ovo meni nije tačno. Objasnite mi, molim se. Pa ovako, vi kao naš korisnik redovno dobijate račune za naše usluge i od nedavno, to jest od prošlog meseca, u potpunosti sa zadnje strane računa možete imati pregled u svoje uplate u zadnjih godinu dana. Ovo je nešto novo što smo uneli u okviru računa. Račun, znači, na poleđini sadrži izveštaj o svim vašim zaduženjima i svim vašim uplatama u toku poslednjih godinu dana i nema dileme da svaka uplata mora da bude proknjižena i sami vi imate uvid da li jeste proknjižena ili nije proknjižena. Nikakvog povećanja cene nije bilo, tako da pretpostavljam da se radi samo o nekoj neevidentiranoj uplati, a sami ćete se uveriti da li je to tako ili nije tako. Takođe, na našem računu postoji mogućnost elektronske uplate, odnosno putem QR koda. Skeniranjem QR koda aplikacija potrebna za ovakvo elektronsko plaćanje vas direktno vodi na plaćanje računa i ta mogućnost postoji na našim računima. Čekajte, meni nešto opet nije jasno. Znači, ja treba kad dobijem račun, samo da ga krenem i na poleđini bit će, kažem, izvod. Tako je, ovo je izvod iz vaše kartice iz našeg računovodstvenog sistema, gde se tačno po datumima vidi sa kojim iznosom ste zaduženi u prethodnih 12 meseci za svaki mesec ponaosob i kako su vaše uplate bile ka nama. Znači, ako ste u mesecu januaru imali uplatu i izmirili svoj račun, ono odmah se vidi kroz vašu karticu i na kraju stoji zadnje stanje, to jest da li imate pretplatu kod nas ili imate dugovanja prema komunalnim uslugama. Direktor, a šta ako ja odem u inostranstvo i ne budem određeni period u zemlji? Kako ću ja da znam koliki mi je račun i koliko treba da platim? Postoji opcija elektronske dostave računa. Potrebno je samo da na jednom našem obrascu date saglasnost i da vam sve račune nadalje dostavljamo putem maila, što je i naša preporuka. Svi smo u dobiti ukoliko račune dostavljamo putem maila i sigurnija je dostava i olakšana. Štedimo ne trošimo papir, ne trošimo štampu, tako da svima preporučujemo i pozivam građane da dođu do preduzeća, da potpišu izjavu ili izjavu mogu skinuti sa našeg sajta i takvu potpisanu izjavu, odnosno svoju saglasnost da vam nadalje račune dostavljamo elektronskim putem, donesete kod nas. Od tog momenta nadalje račune vam više ne šaljemo u štampanoj formi preko pošte, već vam račun stiže na mail adresu koju vi date u ovom zahtevu. Dobro, znači štedi se papir i ostalo. Ali ja sam čuo, postoji neki predlog da sem toga još nešto građani imaju korist. Možete da nam, načuo sam nešto da mi to ekskluzivno objasnite. Tako je, i naš predlog je aktuelan i trenutno razgovaramo o tome, o pravnoj proceduri da to i profunkcioniše. Ja sam siguran da će u toku sledeće godine to i profunkcionisati, da svi korisnici naših usluga koji se odluče za dostavljanje računa elektronskim putem, odnosno ne štampanjem računa, gde mi kao firma imamo uštedu, da smo spremni da tu uštedu prenesemo i na građane, tako što bi račun koji se dostavlja elektronskim putem bio umanjen za određeni iznos. Koji iznos će tačno biti, ovog momenta ne mogu da kažem, ali sigurno će to biti neki iznos koji će, recimo, kada se skupi na 12 meseci, biti u visini jednog računa. Tako da korisnik naših usluga koji se odluči da mu se elektronski dostavlja račun, praktično će imati umanjenje jednog računa u toku
12 meseci u toku jedne godine. Svima nam je u interesu, kažem, nama kao preduzeću da smanjimo troškove na štampanju tih računa, za usluge za raznošenje tih računa, a i građanima, korisnicima da na taj način umanje svoje obaveze, odnosno svoje davanja ka javnom komunalnom preduzeću komunalne usluge. Znači ovako, prostim jezikom, vi meni više ne šaljete račun, ja ga primam mailom, elektronski, plaćam, a tom prilikom na godinu dana, koliko sam ja shvatio, faktički mogu da uštedim jedan račun i ide gratis. Baš tako, znači biće umanjenja, to već određene kompanije u oblasti mobilnih telefona, ne znam, veće kompanije rade, mi ćemo se potruditi da takvu proceduru zajedno s lokalnom samoupravom propišemo i da umanjimo račun za sve one koji se odluče da im račune dostavljamo elektronskim putem. Još jedno pitanje, koliko javno komunalno preduzeće ima korisnika da znaju naši građani? Pošto je javno komunalno preduzeće ima 9 sektora u kojima funkcionišemo, jako veliko preduzeće, ali recimo samo u sektoru iznošenja smeća, koja nam je osnovna delatnost, imamo oko 13.500 korisnika na celoj teritoriji opštine Aleksinac. Ja se nadam da će to da bude prihvaćeno i već to velika ušteda i za građane i za opštinu. Hvala vam što govorite za Aleksinac.net, a ja ću ovaj računa poleđeni idem da proverim i što bi se reklo, mogli bi druge ustanove da se ugledaju na vas, čist račun, duga ljubav. Hvala i vama.